надо сзади шусы. Скандал. Ей, доктор, помоги мне. Оставите грешняки на мир вашего. Морава река лонила струка, odmiče svojim tokom na sever. Kad bi Evropa imala sluha, ovom bi rekom kitila rever. Morava teče kao da hekla, splet svojih gena s dalekog juga. Kad bi ta reka po nebu tekla, to ne bi bila reka, no duga. Razmišljam nešto u ovo veče. Veselija je što je južnija. Ali što više na sever teče, sve je sporija i sve tužnija. Skoro će dušu Dunavu dati. Sporo korača u tome pravcu. Pogleda k nebu pa krišom svrati da se pomoli u svom rukavcu. Zbog nje je Dunavu mlade dane napustio Evrope dom. Ljubio usput mnoge, al strane. Sve što je hteo, hteo je s njom. I sreli su se u mladoj Trsti. Sve što se zbilo, bilo je tečno. I tu će ljubav pevati cvrčci, dovoljno tiho, da traje večno. Za svet Dunavski i svet Moravski, za sve što slavi Božijeg sina. Dan diže sunce, ko kolač slavski, preliven čašom jutarnjeg vina.